U novoj epizodi. Ali ti si moj. Mila. Izvolite. Šta želite? Informacije. Ako sam ja pozitivna. Hajde. Šta je ovo? Jer takvo ponašanje govori samo jednu stvar. A šta to govori? Ajde, molim te, me prosvetli. Da si debelo upetljan do guša u celu priču. Ja mislim da ti ne bi trebalo više da dolaziš ovde. Mislim na posao. Molim? I Sofija to isto misli. Misliš Sofija ubica? Igra sudbine. Večeras u 21. Na Prvoj.